Pozdrav dragi moji, dobar vam dan. Kanal Bakine kuhinje. Dobro mi došli. Danas ćemo napraviti jednu pogačicu. Pogaču sa kiselom pavlakom. Znači nećemo sa margarinom. Za pavlaku ćemo malo primazati. Vidjet ćete kako ćemo je fino uplesti. Vrlo jednostavno, dobit ćete zaista fantastičnu pogaču, ne samo na kvalitetu, već i na izgledu. Za ovaj recept bit će vam potrebno oko 300 ml mlijeka, jednu žumance, odnosno može i celo jaje, zatim jedno 4-5 kašika ulja, soli, šećera i jedno 15 do 20 g kvasca. Znači sve ćete to fino kvasac rastopiti. Ovo posle kad se rastopi zapeni kvasac, dodate sve u ostalo, zamislite. I treba vam negdje oko 500 g brašna. Znači to sve fino zamislite, ostavite da poraste kao ovo. A testo, ja sam to zamislila pa sam bila u gradu, pa sam se tako zamorila, čoveče, neka koševa duva. Baš ono probija što se kaže kroz kosti. E, idemo. A duvom na škrge. Idemo napraviti za častu jednu lijepu, finu pogaču. Vidjet ćete kako je dobro. One bakine, tamaste. Kaceljeco, struka i družite se sa bakom. Sva su kao prebijena mačka. Ostavit ćemo je jedno 20 minuta da nam malo nadođe. Premazat ćemo sa žumancetom i ispeći. Odnosno može i semenke, krupna so, već šta budete želeli. Evo je naša pogača. Spremna je za jedno, ide na 180 stepeni 45 minuta. Thank you.
mene, dragi moji. Evo naše fine, mekane duše. Još je vrela. Zaista vrela, vruće je. Pogača prava, znate već kako je. Pokazala sam je to kako se smota i ona je jako ukusna. Vrela je, tačno vrela, prosto. Znači, malo sa pavlakom premažite i bez margarina. Ja, kako je lepo. Jo, kako je lepa, čoveč. Ovaka vruća. Milion mehurića, pogledajte. Prijedlog da napravite jednu lepu pogaču za vas i za vašu porodicu. Drž se kilažo. Znači, poslušajte me. Premažite pavlakom, uvijete i vidjet ćete koji je ukus. Dobro. Možda došlo malo krupne soli. Kima. Susama. Duše moje drage, to su te bakine pogače. Najviše volim da pravim pogače, peciva i to slana. Slatka ne, ali slana obožavam. Čujemo se sutra ujutru sa novim receptom. Pozdravlja vas baka sa kanala Bakine kuhinje Deka. Želimo vam svu sreću, neka vas Bog čuva, neka vam da zdravlja. Kad imamo zdravlja, sve će vam poći. Prijavljujte se, družite se. Pišite na kanalu. Pišite jedan drugom. Hvala za današnje druženje. Čekam vas ujutro ponovo sa novim receptom. Pena, nema šta, obavezno probajte. Recept ćete imati sa strane u video, baka će vam napisati.